Pokret za Srbiju je bratska partija Ujedinjene Rusije, stranke Vladimira Putina, stranke koja je na vlasti u Ruskoj Federaciji, čiji je Vladimir Putin predsednik, i mi sa njima imamo izvanrednu, odličnu, prijateljsku, mogu slobodno da kažem i bratsku saradnju sa Ujedinjenom Rusijom. Isto tako, veoma dobri prijateljske odnose gajimo sa čelnim ljudima ove stranke u Rusiji i od njih za sada imamo ogromnu pomoć i podršku i to isto tako očekujemo i u nekom narednom periodu. Iz tog nekog prijateljskog i dobrog odnosa sa Rusima, mi smo prošle godine ne došli na ideju, nego krenuli neke razgovore o srpsko-ruskom partnerstvu, o otvaranju jedne fabrike za proizvodnju autodelova ovde u Srbiji, u Pirotu konkretno, i skoro da smo već stigli na pola puta što se toga tiče. Ja sam se utorak čuo sa Igorom Paljnikovim, gospodinom koji je u Autovazu u Toljatiju, to je jedna od najvećih svetskih fabrika za proizvodnju automobila, ako vam je lakše, to je Lada. Oni su sada partneri sa Francuzima, sa Renaultom iz Francuske. Jedna ogromna svetska fabrika, 110.000 ljudi radi u toj fabrici, 1.000 partnera ima. I gospodin Paljnjakov je čovek koji je zadužen za te inostrane investicije i on mi je utorak javio da je njihov bord direktora u Toljatiju doneo odluku da se krene u realizaciju projekta izgradnje fabrike autodelova na Balkanu, konkretno u Srbiji, odnosno u Pirotu. Ti razgovori traju već mesecima, mi smo i ranije o tome nešto govorili u nekim našim medijima i mogu da vam kažem da to ne ide jednostavno i lako. Od mnogo faktora će zavisiti i konačan ishod što se svega toga tiče. Sad, posle svega ovoga, preuzima država, ruska vlada, Rusko ministarstvo privrede, ministarstvo inostranih poslova, ruska ambasada u Srbiji i konačnu odluku donose dve države, odnosno dve vlade, ruska i srpska vlada, da li će ta investicija da krene ili ne. Ono što je nama najbitnije jeste da su se oni složili i prihvatili da krenu u investiciju. Mislim da je ostalo deo formalnosti. Od 1. juna 2016. godine bi to trebalo da počne da radi u Pirotu. Mi smo pronašli lokaciju, ti ljudi su stupili u kontakt sa njima, dogovorili se oko zakupa na 20 godine, radi se o dve lokacije na teritoriji opštine Pirot, jedna je bivša, u stvari oba dve su bivše fabrike, dole se nalaze u industrijskoj zoni i postignuti je taj dogovor oko zakupa tog prostora. To je nešto što će sigurno mnogo značiti i ljudima koji ovde žive i onima koji ne rade nigde, tamo će se zaposliti u početku 80 do 100 ljudi po tim informacijama koje smo dobili od njih i po onima informacijama koliko je potrebe za proizvodnju u tom delu proizvodnog ciklusa u toj fabrici i to će sigurno biti dobro za grad. Kamo sreće da se umeđu vremenu dese još neke pozitivne stvari što se tiče investicija u Pirot, da se još neko zainteresuje i poradi na tome da se mladi ljudi u našem kraju, u našem gradu zapošljavaju.